A evo, kako vidiš to što je, eto, ova korona najviše baš uzela maha u Americi, gde Amerika je ono zemlja prvog sveta, visok je standard, ljudi imaju demokratiju, imaju mogućnost da rade šta žele i nekako su obrazovani i sve, a situacija je daleko gora nego ono u zemljama trećeg sveta. Najviše zaraženi, najviše stradali. To je ono da se vratimo na što sam ja spomenuo, mediji. Razumeš? Ja na primjer, živeći ovde, ja ne, uopšte ne primećujem to što oni tebi tamo plasiraju u medijima. To što smo najgori na svetu ovde u Americi, to što najviše zaraženih, najviše umrlih, ovo ono, zaista ja ne primećujem to ovde. Narod živi normalno i radi koliko god može, svi rade, biznisi su otvoreni koliko je to moguće, znači poštuju se pravila, ako ne može unutra, ne može unutra, svi rade napolju, sunčano je, leto je. Što se tiče drugih stateova, bio sam u Las Vegasu skoro, radi normalno sve, znači kapacitet nije pun, maske se nose unutra, napolju ne moraš da brineš, sve radi. A sad to što se priča po medijima, ne znam, znači takođe najviše testiranja ovde, to što ima najviše slučajeva ima i najviše testiranja. Što ima najviše umrlih, to je nešto najčudnije što sam do sada video. Znači ti ako imaš koronavirus i udari te automobil i ti pogineš, oni te zapišu kao da si umro od koronavirusa. Tako da ono,